Dragi prijatelji, dobro jutro. Gledam u ovom prelepom restoranu na Visu. Gledam svake večeri ljude, jer ovo bude zaista puno. Gledam koliko se razlikuje ljudi koje sam do sada upoznala. Niko ne drži mobilni telefon, niko ne slika hranu, iako je izuzetno sveža i interesantna. I većina je došla jedrilicama. Ne kažem da su to bolji i u tom smislu drugačiji ljudi. Jednostavno, to su ljudi očigledno neopterećeni novcem. Ljudi koji žive u sadašnjem trenutku. Zaista uživaju u toj hrani. Zaista uživaju u prijateljima sa kojima su. Naučimo ponešto iz toga.